Baš ovde na Zemunskom keju desio se jedan veoma zanimljiv slučaj. Dakle, baš na ovom istom mestu gde ja sada stojim, jedan pecaroš iz Zemuna, tačnije Zemunac, rođeni Zemunac, upecao je zlatnu ribicu. I šta se tada desilo? Ribica je naravno rekla: ako me pustiš, ispunit ću ti tri želje. Međutim, Zemunac je prvo toliko oduševio što je upecao zlatnu ribicu, da je počeo da se topi od miline. Pa blago o meni, pa kako sam ja srećan čovek što sam upecao zlatnu ribicu. Pa ja ne mogu da verujem koliko sam srećan čovek. Ja ovako stari omatorjali roker, ja sam upecao zlatnu ribicu. Ribica, sva raznežena zbog njegove sreće, rekla mu je: reci sve želje, reci šta treba. Roker se tog trenutka uozbiljio. Uhvatio je jadnu zlatnu ribicu za rep i počeo da je tuče u prvi kamen. Ma jebo ti, sinan Sakić, mater da ti jebo!